Poštovan dan, dragi gledajci, dobrodošli u novi video. Znači, lupili su cenzuru, isprijavljivali su hejteri, došli ba, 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 prija, prija. Pušite, znači, 6ix9ine može da ima sise u spotu, baka prase ne može. Zašto ne baka prase? Srbin, mali Srbin, nebitnik. A YouTube boli kurac za mene. Tako da, sutra u 2 sata, nova verzija pesme. Ludilo mozga, cenzurisana za celu porodicu. Znači, sa mamom i tatom možete sutra da gledate cenzurisane sise. Sutra u 2 sata. Kinuli su me sa trendinga, svuda smo bili prvi. Skinuli su nas, koknuli su pesmu, lupili Ederzik. E pa, ne može. Jedva čekam da vidite. Jedva čekam da se ispišamo usta hejterima. Če hejteri došli, reportovali, isprijavljivali. E pa, reportujte sad ako hoćete. Pušite. Znači, ne možeš instituciju da reši. Ne može. Nikako, buraz. Vratit ćemo se uvijek jači nego ikad. I to ćemo da pokažemo sutra. Ubuli su 2 miliona za 24 sata. E pa, sad ćemo isto to da uradimo. Ne može nam bre niko ništa. 14.00, 2 sata na kanal. Brzo, brzo, brzo. Uživajte u klipu. Krećemo iz garaža, vidite, imamo golpa za spot, bre! Ajmo, bre! Ajmo, bre! Šajse, šajse, časta, bre! Imamo targu jednu, znači to je moja targa, moja kola, moja, ja ih platio! Dobro, i ovo si ti tehnički pomoć. Ti si moj brat. I evo ga macan, tako da idemo kao si imamo geto vibe, malo geto kadar, a ja obuku sladoleda, znaš, da razbijem malo tu ozbiljnost, ne može kao sve vrijeme jebati ti mater, bum bum bum, pa pa pa. Ne, nego malo daš dođe liže sladoled, razumeš, e. Dobro, ovo nije baš dobar trenutak, kažem dođe da liže sladoled, sad će pomisli ljudi, već. Iscimali smo babu za spot, a čije nije baba, nego Svetlana, je od Svetlana? Ja sam na ceca, ra, ra, znate mi se. Nije. Tako što će, iscimali smo cecu, iscimali smo razne ribe. Ajmo, mamci, krećemo! Uuuu! Su u krivini, ono dan gasi, raznesemo ovaj kombi, brad. Luka, stani, stani, huligan, on je jedan. Tako što ćemo idemo na prvu lokaciju gdje snijamo geto vibe, razumeš, malo repčuga, malo je je je. Idemo da osmotrimo lokaciju. Sviđa mi se tvoj styling. Ko te naterao, koji je opet da si izgubio, brad? Na šta bi smo mogli da uradimo, bro, šta misliš? Znači, sutra ćemo snimiti kadar gdje tamo gdje peru kola, da bude kao rete poni, kao prvi deo na što ovo pere. A sad će biti dve ribe koje peru dva automobila. Na prvom foru, tu. Znači, sad si kao level up, kadra. Da, bravo, bravo. Ajde, idemo sad da nađemo garažu gdje možemo Vuka da dobro naguzimo, jel' tako mali moj? Ja nisam malo lepo. Pa, onda ništa. Jeba ćemo van. Svako snimanje spota krene kao najveće sranje jer ono nešto krene po zlu. Emil glupavi nam nije dao delove za Ronina za snimanje, ono užas. Sad ćemo snimamo kadar kako idemo jedan za drugim, ono snimamo dronu, nemamo što pametiti da radimo, pa da vidimo kako to da ispadne. Sklanjaj mi se sa kola, nisam ih kulirao za žabiju. Sada vozi, morija! Brati, alo, alo, a da sleti, brate, dronom kao kod mene u jednom kadru. Ja repujem, da, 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 ja osjećam. Ali, vidite, snimamo spot ovdje. Kako? Spot snimamo, ako možeš. Da, ovdje, ovdje pa četiri uključi. Ja ne odgovaram što će dešao, već. Ovo je fešta. Inače, uskoro, Shinese, šorcevi, kada su možda već u prodaju, nisam siguran, Shinese, šorcevi. I, kao što vidite, Shinese majice nove, žute. Kao što možete vidite, su žute. I onda, ovako. A? A? Šajcaško, svi brzo. Moj raspon koji ja opsežem je od, kao što smo rekli, 18 do... Koliko tvoj? To jeste, Kjela je punoletna, to je bravo. Napred ovo je, svakač. Aaaaaa! Ovo, ćeš gledaš sljedeće pesme. Ali vidiš se! Ja bi nazad. Ne sam reči, ono, kasnimo, mnogo se kasni, nekoj ću jebati majke. Ovo se što radi, za sve vas je nauka. Nekome sam rekao da je kurva, ha? Kada čapca u kome je idiot, rodite ti se meni. I te koji hoće da budu kao ja, tamsuju kao ja, ludaju kao ja. Može? Yeah! Baka prase! Da, da, da!
da, to sam ja, ja sam ta, e. Baka hladnija, od druge strane jastuka. Evo, upravo sam izgorao pogled što je neko uradio, znači neko je smešan. Neko je smešan i bačio je jaje, kao, ha, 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 baš smešno, pička ti materi nekoga da ti sad neki smešan. A druže, te najem, sad vidite, zgazio ovim kolima, i što, ću neko da prije, mrš bre u pičku materi. Strašno. Samo ima ljudi kojima treba iskakati po glavi. Znači, gledaj, ovdje je bačeno, vjerojatno dva komada. Evo vidite, isprskalo je sve unutra tamo. I evo ovdje ovo kvar. Kada meni neko kaže, ja treba gaziti bre takva govna. To su ova govna koje pišu u komentarima sašta nešto. To su ti govnari. I nikad neće biti poštovanje za njih. Znači, pušite mi kurva. Istog momenta sam ih izbacio iz kuće. Šta radiš? Moram da duvam par. Kura, jebote. Besan sam dresta, ali jebi ga, mora se šljaka, ono. Mora se radit. Buras za geng, mora se cimaš, ej. Mišelj. Te bra, sama šasa. Znači, bez kupatke, ovo je jako risk. Fuck. Vrnat ću se s tobom. Not smart, not smart. Čekaj. Može li neko da me izgura na pučima? Oh. Nisam vidio ličnu kartu, stani. Moram da vas pitam, moram da vas pitam, Svetlana, jeste poneli ličnu kartu? Yes. Stop! E da, i šta je poradat ću? Bazenu imat ćemo, znači, tu dva drugara, tri djevojke i vi, zezate se. Neki pevač će biti. Ma nije, propalica bre, ma propalica. Ako treba da se peva, ja i pevam, ja i pevam. Samo? Pop. E, grizno, jaz. Ko je to? Ko je to? Sedi s jedne strane, ti sa druge. Aha. I sve ovdje kuzi, ja se okrenem ka njemu ili njoj i kao, ne, pogledaj, daj, to, može. Ma sve može. Jao, bravo. Ali ste, prosto bako smo. Jeste. Ne, ja sam bak. Ja sam bak. Ovo je Svetlana. Svetlana, bravo, ja sam Danilo. Čodan, na YouTube-u, jeste čuli? Da, pa kako ne. To nije, laže. Gledam. Čodu. Ne, tebe sam gledao. Pa Čodu niko ne gleda. A Čodu ne. Svetla, ja tebe volim više iz trenutka u trenutku. Kažu, gledaj me samo deca. Hejteri na aparatima, ej. Evo ja ću. Hoćete kod mene brčkanje u džakuzi. Ovako, prvo krenut ćemo sa gošćama ovdje. Ima ih mnogo, moramo sve da ih predstavimo. S nama je... Jao, vidi je. Ne, ej! Pusti mi smuđu, jebote! Da, i sam da pomazim. O, nemoj da pomaziš, pusti smuđu da diše, jebote. Zamisli, what the fuck? Svaki slučaj. Maksi. Zovem me drugarice, zašto da ne... Izvolite, kako ste joj pisali na Instagramu? Bdjsvt5. Oh, a ti? A Buran Stas. Ma neću da čekam, moram sakriju smuđu od ove lujke, jer... Boješ ti mi smuđu, jebote. Smuđu, jesi dobro! I kakav je smuđa, kakav je kakav sladak? Što? Ti si slađi. E da, vadi lično, lično. Nemam lično. What the fuck? Napolje. Inače, imam ljudi, ne znam što kolima mi, što znači da ja vozim i što znači da... Gde su ti kola? Pa vozim ovaj... A ti, jel imaš lično? Ne. Ali ovo ti je pravilno, ovo ti ide. Ne uči na svoje godine imate? 16. Ipko. Ipko. Juuu, seću. Da, vi znate šta se dešava, moj brat ide u zatvor. Ne, ova djevojka stvarno puno je to, ima sliku na Instagramu da je napunila 18 godina, provereno, Robi ubacio ti sliku, puf. Šta? Nemamo alkohol, hoćeš li dečki šampanjac? Jeste spremni? Ovo je najbolje kupatilo u Gajbi, trebate uđi malo. Kako ste upisali na Instagramu? Ivana, kako ste upisali? Jelena Knežević.
Kako si ti upisana? Pavla i Zelena. A kako si ti upisana? Najedim se. Znači nije bitno šta nosite, stvarno nije bitno šta nosite. Okej, okay, evo ja ću ovako. Ne, stvarno nije bitno šta nosite. Ja ću ovako. Ti možeš tako, ti si top. Ne moraš. Ju. Dobro, to je mora. Ja. Snimaj, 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 to je ovaj kontent, buraz. Dobro. Pa i to je u redu, ja to skroz podržavam. 200%, ja. Ja. Ljudi, Jelena Krešić na Instagramu. Gospodine, svaka čast, svaka vam dala, svaka. Ja sam gospodin pre svega, šta da vam kažem. Jesu spremni, Jelena Krešić? Jesu, jesu. Ajmo, žele, napoli, napoli, napoli. Jesu problem, čekaj. Tebra, svetlo nas tišemo, evo, evo. 3, 4, 5. Hajde, sad idemo da postavimo šanse traki. Ja ću preuzeti tu odgovornost na sebe da stavim šanse trake preko ovih aduta. Morat ću ja da stavim šanse trake. Hvala, hvala, hvala. Zbogom institucijo, odradit ću zadatak kako treba. Šajim se trake. Što nije snimao taj djel? Ispunio sam za... Djepno to si od sad će da... Budi iznenađenje već. Edgy, edgy content, very... Top. Top mene like, automatski. Hoćeš ti X, a ti tako. Ja sam za Brazers, ne za XXX. Slažem se. Bogdane. Tarzane! Ajmo da se radi, ajmo da se radi! Svetla, ti ja ovdje kuzio sami, bez... Evo, palite Svetla i džakuzi, jebo te sedi tu, brate! Svetla, ne izvini, molim te, ovo su bred ljudi, bre seljaci su. Gdje si Svetla, bako moja? Može. Može. Ajmo, izvolite devojke, posle vas. Ajde, ovo isto hladno voda, čekaj. Eto to je. Sada ću kupiti malo uspiti. Kako da ne? Ovo je sam nešto svi da jezite. Dobro, je to ok? Da. Namestili smo pred ovom. Ti na patki, ti dole. Jevo ti, kad ćem u moju patku. Ja nikad nisam imao 3 devojka jednu u stanu. Bolje da čuli, ja sam imao 3. Ajde se ne ložite, grijam to je bilo da provade da se nožite. Dođite, jednu jednačinu mi smo množite. Nikad nisam imao pilote, ali da bili ljude silne, pa im kaže sikte. Koje desete sline zavoj, bit će iskrem, ali pa će da mi dimna više, ne može bez nične. Koda, ti sad u prvom planu malo. Ajde, Dvajs, jer, ja ti ću loši. Ajde se ne ložite, grijam da bi bilo da provade da se množite. Dođite. Jednu jednačinu mi smo množite. Idiot je detiko mi je idiot. To je kako si uvijek da proba sa nam neke. Ja sam toko kutim te na prvi polo. Sad vozim vagoni. Ja u danu milke dobi. Ja u stranu magomila. U sve ulici volica. Dajmo dobar posao za danas. Vreme je da se odjevimo. Sutra ćemo dosnimiti vjerojatno neki stern. Ništa nam treba još stern. Ne znam. Vidit ćemo sutra tako. To je bilo to za ovaj video. Nije još za video. Vidimo se uskoro. Woohoo! Dede, evo, stigli smo na posliju lokaciju, spod ovdje dosnimavamo nešto. Sam mi nam je ideja da kao pošto je ova pesma ima refren kao referenca na... Huligan, referenca na ponija, ovaj sad vozim 2 ponija. Tako da snimamo opet na perionici, ali ovaj put imamo 2 ribe, imamo 2 ponija, imamo 2 unuka. Da, ovo je... Moja buduća devojka i ova moja, mi ćemo imati trojku. Shines, naravno. Hoću da isečem. Neću da isečem. Kako ste upisali na Instagramu devojke? Ovo je Marija58, znači Marija A58 i Katarina Milosev.it.
Je li tako? Naravno, što koliko im često kucam Instagrame da gledam te slike. Uf. Inače, na Macanu gledajte ovo. Macana stvarno moramo da operemo, ne samo da pokazujemo guze. Došto imamo ono jaje od juče, tako da ćemo stvarno morati da ga operemo. Nameštamo kameru, spremamo se snimanje i krećemo polako. Ujebot, to je bilo to za ovaj video, nadam se video, lajkujte Kesi ako nije, subscribe se, postavite članu unuka, nađi institucionalnog okanu, a mi... Se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!